другари, деца, добро јутро. Као што је директор рекао, ми смо ту данас са вама, да испред општине Лебане пожелимо пуно срећи, пуно успеха вашем школовању, то јест вама у вашем школовању. Све ово ново за вас, али директор рекао, били сте у предшколску, већ сте имали воспитаче, сада ћете имати учитељи, учитељице. Naravno, veliki pozdrav za sve roditelje, za sve prosvetne radnike, učitelje, učiteljice koji će brinuti o vama. I mi smo kao opština evo došli da vas pozdravimo, da poželimo puno sreće i uspeha u radu, da budete dobri, da slušate učitelje, učiteljice, da slušate naravno i roditelje, bake i deke, i da budete dobri đaci i izrastete u dobre ljude. I da jednog dana budete i vi, isto kao što sam evo ja sad i moji saradnici, i da budete, družite se sa decom i da na taj način razvijamo našu opštinu. To su malo krupne stvari za vas, ono što ja želim da kažem da je opština kao i prethodnih godina, znači 5000 dinara svakom prvaku sa teritorije opštine Lebane kao pomoć u kupovini udžbenika ili nastavnih sredstava koja su potrebna za polazak u prvi razred i pored toga po jedan ranac. Tako da ću ja danas sa direktorom i sa saradnicima svima vama da uručim tu čestitku, podelim ranac i da vam još jedan put i pojedinačno poželim puno uspeha u daljem školovanju. Roditelji, sada vam kažem, tu ste, drago mi je da smo danas zajedno i da škola ostane, da opstane ono što smo sa direktorom sad razgovarali, što me takođe raduje da mi imamo, da kažem, isti broj dece. Evo sad dok smo bili tu imamo još neko povećanje broja dece, imamo isti broj dece na nivou škole Radoje Domanović, što se tiče u odnosu na prošlu godinu, što je, da kažemo, jedno veliko, veliko pitanje za našu opštinu, ali što me raduje, što me hrabri da mi taj kontinuitet imamo. Takođe i u osnovnim školama na teritoriji opštine Lebane imamo isti broj odeljenja, ova godina ima manji broj prvaka, ali isti broj odeljenja, i tako da ostajemo i tu smo da se zajedno borimo za našu opštinu. Hvala svima, još jedan put prvaci, puno sreće, puno uspeha i da budete vredni, marljivi i da slušate. Koliko ukupno đaka na teritoriji Lebana polazi u prvi razred? Podatkom koji imamo evo malo pre, to je 141 prvak na teritoriji opštine Lebana. Vi pokazujete društvenu odgovornost, 5000 dinara i plus ranac, obići ćete i druge obrazovne ustanove danas. Kakav je raspored? Tako je što se tiče rasporeda, na osnovu polaska dece kad kreće nastava, to je škola, obilazimo evo danas u prvoj školi Rade Domanović u Košnjacu, takođe posle idemo u školi Vukarađić u Lebanu, gde nastava kreće od 8:30 i u 12 sati smo u školi Radovan Kovačević Maksim, gde nastava kreće od 8:30. Međutim, to nije sve. Vi i nagrađujete talentovane učenike svake godine, vodite računa i o tome, ali i o činjenici da se prvorođena deca nagrade i njihovi roditelji. Tako, što se tiče toga, tu smo da brinemo, onoliko koliko naš budžet dozvoljava, ali gledamo da svake godine to bude više i da na neki način pomognemo svim roditeljima, takođe, znači, deca, đaci koji su uspešni, i danas će tu biti dosta uspešnih đaka, da takođe možemo da samo promislimo o tome što se tiče i završetka školske godine, a naravno i dana opštine, kad tradicionalno, znači, dajemo nagrade, pohvaljujemo i hvalimo se našom decom. Kako stojite sa kapacitetima predškolske ustanove? Što se tiče predškolske ustanove, mi imamo potrebu za, to je, traži se mesto više, ali u prethodnom periodu, kao što znate, rekonstruisan vrtić, izgrađen novi deo vrtića, dobijena upotrebna dozvola i trenutno radimo program, to je vrtić radi program proširenja ustanovi, na osnovu toga ćemo da taj pritisak koji imamo, to je tu decu koja čekaju na vrtić, u narednom periodu smestiti, znači i omogućiti da ona mogu nesmetano da idu vrtić, a da roditelji rade. Što znači vrata vaša i vaših saradnika su širom otvorene i za roditelji i za nastavno osoblje. Tako je za sve stanovnike. Evo ima me poruzi, pomiriš me samo. Evo ima me poruzi, pomiriš me samo. Neću leto, volim svoje igre, volim vrtić stari, ali sad mi već
pucajte ti. Kad si sreća prstima, pucajte ti. Kad si sreća, neka želiš drugi sreći tu da deliš. Kad si sreća prstima, pucajte ti. Kad si sreća, kolena potapši ti. Kad si sreća, kolena potapši ti. Kad si sreća, neka želiš drugi sreći tu da deliš. Kad si sreća, kolena potapši ti. Kad si sreća, luke nogama oboli. Kad si sreća, luke nogama oboli. Kad si sreća, neka želiš drugi sreći tu da deliš. Kad si sreća, luke nogama oboli. Čas da imamo primetbu koju su vaši drugari spremili za vas i vidim da ste i vi uživali, da zajedno smo uživali u tome. Da, super, evo, neću ja mnogo da vas maltretiram, što se kaže, samo da vam poželim puno uspeha u školi, da budete vredni, da slušate vaše učitelje i učiteljice, naravno vaše roditelje, bake i deke, i da se naša opština, opština Lebane, ponosi vama. I da budu sve petice. Može tako da se dogovara? Može, bravo, to mi se sviđa. Evo je opština pripremila nešto za vas, pripremila je po jedan lanac i po 5000 dinara kao podršku u tome što se tiče nabavke knjige i sredstava koja su vama neophodna, to jest roditelji, ovim pozdravljamo i roditelje, takođe sve prosvetne radnike i želim svima puno sreće, puno uspeha i da naše škole održimo i da nas bude što više. Hvala vam i srećno! Ako niste znali, biću džak prvak. Zašto si se čude, on će...